Tri ekipe fudbalskog kluba Radnički vratile su se sa takmičenja sa odličnim rezultatom. Mladi fudbaleri 2007., 2008. i 2009. godište osvojili su prva tri mesta. Dečaci iz kluba kažu da nije bilo teško ostvariti uspeh i da će nastaviti da treniraju kako bi postigli što bolji rezultat na predstojećim takmičenjima. Nije bilo toliko teško pošto smo naporno radili. Si ti zadovoljan uspehom koji ste ostvarili? Naravno. Koji je tvoj motiv da ideš dalje i da pobeđujete dalje i da treniraš uopšte? Pa da dostignemo što više uspeha i da budemo prvi. Jel su naporni treninzi? Ne. Bilo je dobro, igrali smo dobro. I ekipa je bila, bili smo optimizmi da osvojimo ovaj turnir i osvojili smo ga. Mi ćemo pobediti kad idemo u Vranje. Mislim da ćemo osvojiti drugo ili prvo mesto pa ćemo ići u Beograd. Trener Petlića Bratislav Mitrović je rekao da je reč o odličnom uspehu mladih igrača. Pokazuje da imamo potencijala, da imamo talentovane dece i da ovaj klub ima čemu da se nada, odnosno da za jednu deseta godina očekuje da je iz mnoštva ove dece dobije one koji će biti nosioci igre, koji će biti praktično kičma kluba. I upravo je to bio i razlog zbog čega smo se večeras okupili, jer je uspeh jako lep i jako bitan za nas, zato što smo procenili i dobro procenili da je ovo talentovna generacija i da od njih treba u narednom periodu očekivati puno toga lepog. Trener kadeta Bratislav Savić kaže da očekuje uspeh i u daljem takmičenju. Dodaje da je jedan od ciljeva projekta Mini Maxi Lige da se deca bave sportom i pravilno razvijaju. Mi se trudimo naravno kao treneri da to bude sve na malo većem nivou nego što je bilo do sada. Ja bih se deci zahvalio, svaka čast, znači dali su sve od sebe, uzeli smo tri prva mesta, sad nas očekuje još veći izazov da idemo na regionu, to se igra u Kruševcu, Jagodini i Vranju. Trudit ćemo se da ostvarimo što bolji utisak, da predstavimo naš grad u drugim gradovima i da to bude sve kako treba. Pobedničke ekipe nastavljaju pripreme za učešće na završnici regionalnih takmičenja za prvaka Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije.